Prema podacima Kancelarije za poljoprivredu u opštini Šid se pod vinogradima nalazi oko 800 hektara. Stiglo je vreme berbe novoga roda grožđa, a mi smo posetili vinograd vinarije Danguba u okolini Berkasova, čiji su vlasnici Dušan Trzin i Rado Perić. Ima 6400 rajskog rizlinga, i vamo tamjanik je 1700 i 2500 sovinjon Cabernet Sauvignona. Zahvaljujući godini kaka jeste, imamo dobar rod i kvalitet vina, grožđa, zahvaljujući opet našem radu koji smo stvarno posvetili vinogradu i napravili smo redukciju, znači skidali smo lastare, ostavljali smo u početku samom po 4, recimo na ranjskom rizlingu, na tamjanicu ostavili smo 3. Odrazilo se da je rod dobar i kvalitetan, znači nemamo bolesti. Uz neki minimum zaštite, mi smo stvarno ovu godinu odradili dobro. Brojni su vinogradi na padinama Fruške gore, a tako je i ovde u okolini Berkasova, a gde je tradicija berbe grožđa, pravi porodični praznik, rekla nam je Milena Perić iz Šid. Lepo je, dosta ljudi došlo, odazvalo se gosti, prijatelji, rodbina, svi po redu. Po jutro su od 7 sati, pa evo, do sad ide sve polako. Samo da nas kiša ne spreči. U berbi su bili i poslovni prijatelji vinarije Danguba, a došli su po prvi put da pomognu, rekao nam je Mićo Bogović iz Požarevca. Igrali smo dugo godina zajedno fudbal i sad smo došli kao prijatelji fudbaleri da pomognemo u berbi grožđa. Ovo je fenomenalno. Mi smo došli predno 2 sata, da smo znali došli bi jutros u 5 sati, još ranije. Odličan ambijent, lepa atmosfera, dobri berači. A treće poluvreme nadamo se da bude još bolje tamo. Nadamo se da pomognemo drugarima i da bude vino ekstra, kao što jeste do sad bilo. Za uspešnu berbu vinograda vlasnici vinarije pripremili su ukusne i sočne zalogaje za svoje berače, pohvalila se Vera Petrović iz Šid. Došla sam danas u berbu na Dangubu. Ovim putem želela bih da pozdravim naše dobre domaćine koji su nas jako lepo dočekali, nahranili, a i mi smo vredno to odradili. Evo, kulen mu je dobar, ljud, tvrd, sve je okej. Ovde je lepota. Na Dangubi je lepota. A i društvo je jako veselo. Posao odmiče dobro. Više od pola smo uradili, a sad malo da predahnemo uz kulen i vince pa ćemo nastaviti. Vinarija Danguba je za nekoliko godina postala prepoznatljiva na tržištu vina, a i od ovogodišnje berbe može se očekivati kvalitetno vino.